Od koga je i zbog koga je čuvan mural Ratko Mladić u čitavog dana? Da li je ugao Njegoševi i Aleksa Nenadovića sada kulturno dobro i zašto su Aida Ćorović i Jelena Jaćimović, aktivistkinja za ljudska prava, završile u policiji, zna Žana Bulajić. Žana, čuva li policija još raskrsnicu na kojoj je nacrtan mural Mladiću i da li su aktivistkinje puštene iz pritvora? Jelena, policija ne čuva više sam mural Ratku Mladiću, već se izmestila ovde na početak Njegoševe ulice, s obzirom da su aktivistkinje koje su privedene pa puštene zajedno sa građanskim aktivistima i grupom ljudi sa Trga Nikole Pašića krenule ovde i ovo je mesto u Njegoševoj gde su zaustavljeni. Zaustavio ih je policijski kordon. Kao što možete da vidite, iza nas, a ispred njih se nalaze policajci opremi za razbijanje demonstracije i to je konačno mesto dokle su stigli ovi aktivisti koji, kao što rekoh, uputili su se sa skupa podrške privedenim pa puštenim aktivistima Aidi Ćorović i Jeleni Jaćimović ovde ka nedaleko od murala Ratku Mladiću koji se nalazi na uglu ulica Aleksa Nenadovića i Njegoševe. Kao što si ti rekla, tokom celog dana ovde je dežurala što policija u civilu, što policija u uniformama. Pre nekih pola sata nekoliko marica je ovde parkirano, tako da je bilo za pretpostaviti da će ovde biti blokiran prilaz onima koji su krenuli sa tog skupa podrške Jeleni Jaćimović i Aidi Ćorović. Ovo je mesto, znači, gde su ti aktivisti stali i za sada se ništa ne dešava. Žana, u Sremskoj Kamenici mural je osvanuo sa crnom farbom, u Subotici sa crnim krstom. MUP je ovde imao obrazloženja da zabranjuje skup inicijative Mladih za ljudska prava da ne bi bilo krvavih srpskih glava. Večera saopštavaju da ne čuvaju mural, već javni red i mir. Pa da, kao što si rekla, tokom celog dana inicijativa Mladih za ljudska prava najavila je za danas skup na kome su hteli da prekrače mural. Međutim, kada je taj skup zabranio MUP pod izgovorom da ne bude krvavih srpskih glava, oni su od toga odustali i rekli da je to jasna podrška države svima onima koji neguju te tekovine antifašizma. Ono što smo mogli danas da primetimo, i to su nam rekli i stanovnici Vračara s kojima smo večeras razgovarali, je to da nije bilo danas tokom dana dozvoljeno zadržavanje blizu murala. Ko je dolazio tu, pitao šta se dešava, pokušavao da slika, nije novinarska ekipa, bio je i legitimisan. Podvući ću paralelu o tome kako se vlast odnosi prema određenim muralima. Ovaj ovde već nekoliko dana, da kažem, čuvaju policijske snage, a onaj mural ubijenom Zoranu Đinđiću koji se nalazi na Studentskom trgu ne čuva niko i on je više puta bio skrnavljen. I za kraj, Žana, kaže nam šta kažu okupljeni, zašto su došli, šta su njihove poruke? Okupljeni su došli, kažem, oni su organizovali skup podrške na Trgu Nikole Pašića. Tamo su se prvo iz policijske uprave Vračar uputile privedene aktivistkinja Aida Ćorović i Jelena Jaćimović, koje, podsjetiću, su jajima gađale ovaj mural i ubrzo su ih priveli ljudi koji se nisu legitimisali, već su bili u civilu. Oni su tu organizovali skup podrške na Trgu Nikole Pašića i zajedno s njima želeli su da dođu ovde do samog murala. Međutim, nije im dozvoljeno. Malo pre je bilo onako malo tenzija, ovde su skandirali policiji, ali sve se, kažem, svelo na tu neku verbalnu raspravu. Mi se praktično sad nalazimo između dva policijska kordona, tako da trenutno, koliko mogu da vidim, blizu murala Ratku Mladiću samom, sem policijskih snaga, nema građana. Podsjetiću i da tokom večeri ovde, koliko borave novinarske ekipe, da smo sporadično imali tih situacija da prođu ljudi koji su dovikivali Mladić je heroj. Hvala, čuli ste Žanu Bulajić, javila se iz centra Beograda.